Dobrodošli u Portret Plus. Ovoga puta predstavit ću vam glumicu Vjeru Mujović, zatim manekena Đorđa Pavlova, poznatijem po nadimku Cortina. S obzirom da Portret Plus snimam u Muzeju Narodnog pozorišta, što ja nekako uvek posebno naglasim, a gde je u toku izložba posvećena velikom glumcu Mi Aleksiću, bit će reći o ovoj izložbi. Što znači, pričat ćemo o glumi, modi i vodim vas na izložbu. Počinjemo ovaj Portret Plus slikanjem portreta Vjere Mujović, naše glumice, koja se ne bavi samo glumom. Ona i piše i prevodi sa ruskog i, da tako kažem, organizuje, zapravo pravi zanimljive predstave. Vjera, ja sam dobro rekla, zanimljive predstave. Evo, baš ovih dana je aktualna predstava o Ivi Andriću koju igrate. Da, poetinka Bar Ivo Andrić, koji je nastao u godini Andrića. Na ideju izdavača Žarka Čigoje. Naime, prvo je nastalo nekoliko pesama na Andrićeve stihove, koji, eto, nije bio široj javnosti poznat kao pesnik. Tako da smo Aleksandar Srećković i ja prvo otpevali nekoliko pesama, a onda je nastao ovaj takozvani poetski kabare u slavu Andrića. Andrića kao čoveka koji je volao muziku i koji je duboko promišljao, naravno, svetu, državi, kulturi, vlasti, starosti i mladosti, o svim večno aktuelnim temama. Je li to bila vaša ideja zapravo da taj kabare napravite? Pa krenulo je od ideje izdavača Žarka Čigoja, onda sam u stvari ja sela i sklopila tekstove Andrića u nekoliko celina, jedna se bavi Nobelovom nagradom i zanimljivostima koje su se dešavale povodom dodele Nobelove nagrade. Zatim Andrić kao diplomata. A i o njegovom privatnom životu? Da, i naravno neka njegova promišljanja o sada aktuelnim temama vlasti, države, kulture, koje sam već pomenula, i konačno njegov ljubavni život. Naime, Andrić je 30 godina voleo jednu ženu dok mu ona konačno nije postala supruga. I pevamo, osim pesama na Andrićeve stihove, pevamo i neke pesme koje je Andrić voleo, koje su mu pevane prilikom dodele Nobelove nagrade. Tako da je to jedan program koji je jako zabavan, duhovit, i eto tako da tih sati 15, onako protekne jako brzo, da. Publici, oni mole još, ali ja mislim da treba znati da. Mjeru. Da, da. Vjera, vi ste završili Fakultet dramskih umetnosti. Ja uvek uopšte sve goste ovog Portreta Plus pitam kada i kako i zašto su se opredelili za profesiju kojom se bave. Tako da je to pitanje za vas. Kada ste i kako shvatili zapravo da ćete biti glumica? Pa vrlo rano sam u detinjstvu, još u Crnoj Gori, počela se bavim recitovanjem. Onda sam malo radila i u amaterskom pozorištu Dodez, gde su radili Žarko Laušević i Mima Karadžić, gostovali Aleksandar Berče, Gorica Popović, odatle i Marko Baćović i još mnogo odličnih glumaca koji su ili u Crnoj Gori ili koji su sada ovde. I nekako je to ispalo tako samo po sebi, iako sam ja iz jedne medicinarske porodice, ali osim divljenja, posvećenosti mojih roditelja tom poslu, nisam imala te sklonosti. A koje su zapravo čari vaše profesije? Možete da nam otkrijete neke? Znate kako, mi se zaista bavimo jednim luksuznim poslom. Moje kolege vole da kažu da je to težak i krvav posao, ali svaki posao koji se radi do kraja je težak i krvav. I vaš posao, je li tako? Balerina, jeste. Balerina je beskrajno težak, pa i... A i novinar, ovaj novinarski, jeste. Ako ga radite ozbiljno, dakle morate ozbiljno da istražujete, da postavite valjana i razložna pitanja sagovorniku, da se za to spremite. A tako kako neke vaše kolege pitaju, šta vi radite sada, šta je aktualno, i tako dalje, da ne postavljate opšta pitanja, i ono što je Andrić govorio o kulturi slušanja takođe. Da se sad vratimo na glumu, ja tvrdim da se mi bavimo ipak luksuznim poslom. Ako pomislimo na, eto, neke
hirurg je neka teška i odgovorna zanimanja gde zaista zavise ljudski životi. Mi možemo ne da menjamo svet, možemo da utičemo da se neki ljudi zamisle. Kao što Andrić kaže, možda pisac treba da pomogne čoveku da se nađe i snađe ili da nam bar malo osvetli tamne puteve na koje nas život baca. Da. A da li se zaista te daske, odnosno da li te daske zaista život znači? Dobro je da nama koji se bavimo ovim poslom znače i kako sam rekla, kako pisac može da pomogne čitaocu, tako i mi glumci nekim svojim autorskim pečatom, realizovanjem neke uloge, kako to tako nekako sam rekla čudnim rečima, ali donoseći neku emociju i svojim... I prenoseći, da. Da, svojim nekim ličnim unutarnjim životom, možemo nekoga da ponukamo, da se zamisli, ali ja sam najviše stala da ga možda podobrimo i da ove neminovnosti neke sigurno nasilničke, sive, tamne, delove svakodnevice koje svi živimo kako god živeli u kojoj god zemlji, da na jedan kratak period gledalac zaboravi i da se možda zamisli nad sobom. Mislim da je to jako važno i da nešto možda sa sobom, prvenstveno u svom unutarnjem životu, promeni. Zato što ja sam od onih glumaca koji vole da se bave velikom literaturom, obrobanim delima koje su odolele vremenu, zato što dovoljno živimo banalnosti da bismo se njima bavili na sceni. S druge strane, kako je Dostojevski rekao, lepota će promeniti svet, lepota i dobrota, i da je važno da što više takvih dela donosimo na scenu. Zato što neminovnosti života su takve kakve su i da je važno da, eto, se rade veliki baleti koji su nastajali, naravno, u vreme kad nije bilo televizije, interneta, kada se živelo nekoliko nedelja za jednu pozorišnu predstavu, kad su ljudi živeli jedan važan i visok socijalni život u teatru. Da. Rekla sam u najavi da se vi bavite i pisanjem, je li tako? Uglavnom pišete prozu, objavili ste i dve knjige. Dve knjige, da. Objavila sam jedan prevod jednog romana Cinici Anatolija Marijangofa, koji do sada kao prozni autor nije bio prevođen kod nas. Eto, sad se nadam, sad mislim, a nadam se da ću napisati treću knjigu, da. Baš knjigu, neki roman ili? Pa, ja uvijek pišem neke kupusarnike, čudne. Prva knjiga se zove Registar kreveta, čežnji opomena, druga Nisam ovako zamišljala život. Ja sebe jedino doživljavam kao glumca. A sve ovo što radim oko je vezano za glumu ili je u pauzama, kad nemam probe, tokom letnjih meseci, u pauzama kadrova, kad nešto snimam. Zato što mislim da je mnogo bolje imati nešto što je neka individualna zanimacija i ne shvatam sebe baš tako ozbiljno. Mislim da je to najvažnije. Shvatimo, smo ipak negde malo manje važno nego što mislimo. Dobro. Rekla sam i da prevodite uglavnom, ne uglavnom, nego sa ruskog jezika. Da, sa ruskog, ponešto i sa francuskog, što bih radila za teatar. Tako da, eto, to su neki jezici kojima se služim, ruski, francuski, engleski. I ja sam za pozorište priredila jednu dramu koja se igrala u Zvezdara teatru, koja se zvala Višnje u čokoladi, pa evo ovaj Kabare. I sa Radom Đuričin, da li igrate i dalje? I sa Radom Đuričin igram predstavu koja zove Čovek čoveku, sa kojom smo puno gostovale i igramo u Slavija pozorištu.
to su priče velikana srpske književnosti. Te priče je Rada priredila. Da. Da li još možemo uskoro da očekujemo ovakvu neku zanimljivu predstavu i možda ne možemo da vas gledamo još u nekom pozorištu? Pa dobro, ovo je naša, je li tako, matična kuća. Kuća u kojoj moj deda proveo 55 godina svog života kao majstor svetla. Drago mi je da postoji ovaj muzej i da možemo da razgovaramo negde u muzeju, naravno, našoj da. Kući. Da. Evo, krajem januara je ovdje bila premijera predstave Naši sinovi, ovdje igram u velikoj drami, Antigoni i... Da. I Zlim dusima. Dobro, pa dobro, Dostojevskog. Sve uglavnom da, Dostojevskog, dobro. Da, ti veliki autori. Igrate i ovaj Kabare, da, i sa Radom Đuričin. Da, Đuričin. A imam i dve monodrame, jednu na ruskom, koja se zove Povijest o Sonjački, sa kojom sam eto proputovala Evropu. I nešto što sam radila sa kompozitorkom Anjom Đorđević i Jovanom Čekićem i Nadom Kostić, što se zove Esperando Oće, o životu žene Che Guevara, o čekanju ljubavi. To je jedan svojevrsni performans koji sam igrala na Kubi i koji je napravljen na španskom jeziku. Zanimljivo. A postoji verzija na ruskom. Sa tom verzijom se nadam da ću u maju gostovati u Mongoliji. E pa, u Moskvi ste i dobili nagradu. 7 nagrada. A i ova koja je bila zadnja koju ste dobili. Da, dobila sam na festivalu ruske klasike, upravo za Marinu Cvetajevu. Eto, tako da to je velika čast kad igrate na ruskom, ruskog autora i dobijete nagradu. Da. Hvala, Vjera. Evo, bio ovo prvi portret, portrete Vjere Mujovića. Mi idemo dalje jer tek smo počeli. Ostanite uz vaš Portret Plus. U Muzeju Narodnog pozorišta u toku je izložba povodom 90 godina od rođenja Mije Aleksića. Autor je Boban Stefanović i vodim vas na ovu izložbu. Svakako dođite u Muzej Narodnog pozorišta. Miroslav Mija Aleksić rođen je 26. septembra 1923. godine u selu Gornja Crnuća kod Gornjeg Milanovca. Po završetku gimnazije u Kragujevcu upisao je prava. Glumom se amaterski bavio još u gimnazijskim danima. Od oslobođenja do 1948. godine bio je član Narodnog pozorišta u Kragujevcu. Bio je i član Narodnog pozorišta i Jugoslavenskog dramskog pozorišta u Beogradu, igrao je i u Ateljeu 212 i na drugim scenama. Od 1947. godine postaje slobodan umetnik. Najveću popularnost stekao je u serijama 50. i 60. godina 20. veka, a vrhunac glumačkog stvaralaštva dostiže u Nušićevim, Gogoljevim i Molijerovim komadima. Mija Aleksić bio je autentičan pozorišni, filmski, estradni, radio i televizijski umetnik širokog dijapazona, kreator smešnog, protkanog setom, a znao je da udahne život i u najneuverljivije tekstove. Miroslav Mija Aleksić umro je 12. marta 1993. godine i sahranjen je u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. U Muzeju Narodnog pozorišta u toku je izložba posvećena Miji Aleksiću. Dođite u Muzej Narodnog pozorišta. Nastavljamo Portret Plus i dalje smo ovdje u Muzeju Narodnog pozorišta i u nastavku slikamo portret Đorđa Pavlova, zapravo poznatiji kao Đorđe Cortina, naš poznati maneken, ali boga mi ugostitelj već dugo godina. Ja sam dobro rekla da vas zapravo poznaje više kao Cortina, Pavlov, ovo prezime... Mene sem najbližih mojih prijatelja, rođaka, svi znaju kao Đorđe Cortina. Cijela Srbija i šire. Da, ali odakle taj uopšte? Pa, 68. godine moj tata imao neki auto koji se zvao Ford Cortina. I naravno kad tata ode na put ili zaspijam mazne ključe, onda sam se vozao po gradu i tako je to krenulo. Bio neki intervju za neki svet, pa Mima Nekeni, Asi Oksamovića smo bili intervjuisani. I onda kao ko ima kakav nadimak i jedan od njih kaže, on se zove Đorđe Cortina, dotle mi niko nije zvao Cortina, jako sam vozio taj auto i eto, to se primilo i ostalo. Da. Dugo ste u svetu manekenstva?
Pa, recimo, od 69. I kako i zašto uopšte ste krenuli tim putem? Pa ja sam, natural born star. Mene su našli u kafani, ili na ulici, kako vole ove filmske i ostale zvezde da da pričaju. Da kažu, dobro. Ovaj Maja Steiner, naša jedna od najboljih manekenki, nažalost pokojna, je, mi smo se poznavali, ja sam išao da gledam te revije i tako dalje, i ona je u trenutku je pitala, bi li ti bio maneken kod Aci Joksimoviću, fali jedan, dva muška manekena, kažem, hajde da probam. I tako sam krenuo kod Aci Joksimovića, I to mi se dopalo i onda sam se borio, ne bi li postao manekenska zvezda, što sam posle nekog, kažem, vremena, nije to baš bilo odmah, postao. Kako, šta to znači manekenska zvezda? Šta te treba da postignete? Znam šta treba balerina, igrač da odigra da bi postao prvi igrač i prima balerina, a što se tiče uopšte svetu manekenstva? Pre svega mora i oni kojima je potrebna usluga manekena, fotomodela, da traže Eru Peru, pa i Đorđa Kurtinu. I u to vreme stara Jugoslavija je tražila nas desetak manekena. Svugde smo išli i radili. Hrvatska, Bosna, Crna Gora, Makedonija, sve. Mi smo bili ambasadori Bratstva jedinstva, što ja volim da pričam. A inače, ja sam jugonostalgičar, ja sam upoznao tu divnu zemlju Jugoslaviju dosta dobro. Malo ne, bili smo u svakom budžaku Jugoslavije stare. I jednostavno, imali smo kvalitet, imali smo harizmu, imali smo šarm, imali smo građu, građa kolađa i to je bilo to. Da, da. A kažite mi, jeste imali nekada tremu kada izađete i kada... Uvek sam imao tremu. Da, ja sam uvek imao tremu. Koliko god sam radio, ja sam imao tu početnu tremu, taj prva dva, tri koraka da napravim. Ja volim da bude na pisti, volim da to što ja nosim da se dopadne drugima, zainteresujemo, ali volim da se dopadnem osobama suprotnog pola, tako vidi kako ovaj Đorđe izgleda. To meni prija i to je neka energija koja se u meni stvori i ja je onda dalje širim i tako. Da, moram vam priznati da sam ja par puta kad sam trebala, odnosno bila sam u ulozima nekenke, imala sam veću tremu nego kad sam igrala predstavu, odnosno kad igram predstavu. Ja bih vjerojatno imao ogromnu tremu da treba budem balerina. A da, ne balerina, nego baletski igrač, nemojte tako. Slično. Da, a sada i dalje radite samo revije Palziner? Pa ja radim u Srbiji samo Palziner i to dva put godišnje. Ne kažem da ne bi radio kad bi me neko sazvao i rekao, ajde, ti bi mogao to, a ja da procenim da bi to bilo okej, da ne bi bilo degutantno, s obzirom na moje godine. I naravno, kad bi to pošteno platili. Međutim, ovde se ništa ne plaća više, tako da ja ne radim. Ja radim dosta sada, poslednje vreme, za strance, s fotosnimanja i tako dalje, zato što jednostavno internet je omogućio takvu vrstu poslovanja. Mi smo ovde u Srbiji mnogo jeftiniji nego takvi isti ili možda čak i gori tamo negde u Nemačkoj, šta znam, Švedskoj, Italiji i onda radio sam baš dosta za Nemce, Austrijance, sad se nešto pregovara oko nekih švedskih aktivnosti i tako dalje. Da. Dalje radite, odnosno u tom svetu ste ugostiteljstva, je li tako, držite neke kafane ili... Da, ja sam ugostitelj. Kad sam diplomirao pravni fakultet, imao sam dilemu čime ću se baviti u životu, jer mi već bilo vreme da se rešim koja će mi biti egzistencija. To sam se oženio prvi put, dobio dete i trebalo da se ozbiljim. I ja sam rešio, umjesto da budem advokat, da postanem ugostitelj, a imao sam lokal u nasledstvo svoje babe i dede u Inđiji, to je jedno mesto 40 km od Beograda. U to vreme to mesto je bilo jako bogato, imala je jako razvijenu tu malu privredu. Ja sam tamo otišao, odigrao na tom terenu jednu tešku godinu dana, jednu tešku utakmicu godinu dana, ipak oni su domaći, ja sam stranac, bez obzira što su moje mili odande i tako dalje, ali eto, ti godinu dana smo to odradili dobro i onda sam se vratio u Beograd, tu sam krenuo jedan, drugi, treći lokal, krenuo sam se bavim restoranima, hranom, italijanskim, ovo ono, a sad radim ta dva nacionalna restorana sa primesama i internacionalizma, znači malo ima Italije, malo onog, oba su u Skadarli, to je ovaj zlatni bokal, čuveni, i jedan novi koji se zove Kapetan Koča putuje, kome sam ja idejni tvorac i otac i majka, što se kaže. Ali par puta sam pročitala neke vaše izjave da biste voljeli da je nekako vaš put krenuo drugačije. U kom smislu?
Ja manekenstva ili ne, vaše karijere? Ne, svi smo manekenstva, ne. Ja volim da pričam to kad je ta dilema bila šta ću da radim. Moja majka, koja sad ima 91. godinu, je insistirala da se zaposlim ili u spoljnoj trgovini ili da odem u advokaturu. Međutim, ja sam rekao, ne, meni je to, ne interesuje me, ja hoću da sad, dosta mi učenje, dosta mi svega, hoću da, eto, budem kafeđija. I prođoše godine i ja sam shvatio da sam pogrešio, naravno, i onda volim da kažem ovako u kameru, ljudi, slušajte vaše mame, one vam uvek žele najbolje. A možete vi nama sad da prokomentarišete malo uopšte situaciju kakva je danas stanje u modi ovde kod nas? Uopšte što se tiče manekena, uopšte modela? Pa ja baš ne pratim našu modnu scenu, ne pretrano. Recimo, idem kad me neko pozove i kad vidim da taj neko želi baš da ja budem gost na tim modnim revijama i tako dalje, znači ne gledam, malo, ne znam, nisam zadovoljan time što se nudi, ni po pitanju mode, ali ni po pitanju tih manekena, a specijalno po pitanju manekenki. Jer generalno, većina manekenki koje vrede su napolju. Ovo što je kod nas ostalo, ima par dobrih, ali ja im čak ne znam ni imena i to je vrlo loše. Kao što rekao malo pre, cijela stara Jugoslavija znala naša imena. Đorđe, Dragan, Ljilja Tica, Ljilja Perović i tako dalje. A ovo sad ja ne znam tu ko je ko. A pri tom, tada nije bilo tabloida, nije bilo ovoliko televizije, nije bilo ničega. Znači oni su nas jednostavno znali iz tog posla kojim smo se mi bavili. Da, da. A kažete mi, rekli ste da ste upravo ugostiteljstvom počeli da se bavite kada ste razmišljali o tome šta dalje. Znači karijera manekena, do kad recimo može da traje? Pa ja mislim da može da traje... Može da traje, jer postoji i moda koja je namenjena ljudima srednjih godina, a i starijim. Međutim, to nije u Srbiji slučaj. Kriterijumi neki koji ovde važe, odnosno kriterijumi koji važe u Evropi, ovde ne važe. Ovde je malo sve poremećeno i veliko je siromaštvo. Činjenica da aktivan maneken danas, ono što ja gledam po tim televizijama i tako dalje, to su sve mladi ljudi. E sad, mi gledamo na tim televizijama te velike, velike, ne znam, fashion weekove od Milano, Pariz, London, i to je posebna priča, ali i dalje se tamo rade neke modne revije, pa čak i sa uspratnjom muzike i programa, ono kao što mi nekako... Da, kao performance, da. Da, mi smo nekad radili red manekenstva, red pevača, red manekena, red pevača, red manekena, red glumaca. I to je tako se putovalo po Jugoslaviji. I ja kako znam, tako i dalje takva praksa postoji u Italiji, gde ljudi putuju, gostuju vamo, namo, i to se tako radi. I sad to su, da kažem, i druga vrsta izgleda manekena i manekenki, ali to sve funkcioniše. E sad, to što ja gledam na tom fashion kanalu, kad gledam, ja slabo gledam televiziju, inače, to su neki čudni tipovi, neke čudne žene, mada ima. Victoria's Secret, to je vrh ponuda, recimo. Da, da. Pa dobro, lepo jeste. Jel volite da igrate? Igrate i dalje? Zumbu ili šta? Zumbu, da. Zumbu, pa ja inače ne igram ono što se kaže po diskotekama i po tim plesnim prostorima, ali zumba je jedna fantastična rekreacija i tela i duha. I ja se tu ovako dobro oznojim i dobro izigram i dobro nasmejem i meni to super. Da. Jel možemo ovoga puta da najavimo nešto novo, neku zanimljivu vašu akciju ili neke vaše planove za ovu godinu? Pa, što se tiče samog posla, u smislu neke zarade, nemam baš nekih planova, ali to se niko mene nikad ne zna. Iskrsne me neka iznenadna ponuda i ja to onda kažem, ajde, kreni, Đorđe. Imam sad ideju da motorom mojim velikim krenem da pravim neke gastro i vinske ture, prvo po Srbiji, a onda van Srbije i tako dalje. S tim što to moram da onako brižljivo organizujem i da, eto, naravno, nađem nekog sponzora, bi se to pisalo o vinima tog kraja, o hrani tog kraja, slikao bi neke lepote turističke
to kraj, to bi bilo to, to sve na motoru. Da, opa, to zvuči zanimljivo, a boga mi naporno, ali dobro. Pa kako naporno, ja tek ulazim u najbolji. E pa dobro, nisam ja rekla zbog toga, nego uopšte generalno. Da, hvala vam. Evo, pričom i slikanjem portreta Đorđa Pavlova, odnosno Đorđa Cortine, završili smo još jedan Portret Plus. Ja vas puno pozdravljam iz Muzeja Narodnog pozorišta i vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu na vašoj televiziji Sky Plus. Ja sam Drina Pešić i pozdravljam.